Jedan veliki pozdrav svim gledalcima YouTube kanala Megafon Music. 23. april, subota u 22 sata, Dom omladine. U sklopu arsenalizacije, grupa Epilog će imati svoj koncert na kome će odsvirati nove pesme i to će biti jedna naša mala promocija za novi CD koji je najavljen za maj mesec. Svi ste pozvani, ulazi slobodan i očekujemo dobru žurku. S obzirom da ćemo imati neki goste, između ostalog, naš gost će biti i naš veliki prijatelj Neša Jovanović iz Rume, dečko koji je otpevao onaj album koji se zvao Vrelina, grupa Osvajači 2000. godine. Još jednom, 23. april, 22 sata, Dom omladine, ulaz slobodan, grupa Epilog, čekamo vas.